Ponedeljak 23. septembra u galeriji Atrium biblioteke grada Beograda otvorena je izložba slika pod nazivom Zid sećanja autorke Ivane Bukovac, mlade slikarke koja živi i stvara u Italiji gde je i diplomirala slikarstvo. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste vi? Ste dobro? Dobro. Evo, izložba je otvorena. Ja bih ovako da vas predstavim. Vi ste završili srednju školu u Leskovcu, znači ovdje ste živjeli, sada živite u Italiji, u Venici ste diplomirali. Da. Evo vas u Beogradu, prva samostalna izložba u Beogradu i u Srbiji, ili tako? Da, prva. Prva izložba, da. Ja sam izlagala u Italiji više puta, što je i logično s obzirom da sam studirala slikarstvo u Veneciji 5 godina, tako da sam se predstavila njihovoj publici više puta sa sličnom ili istom serijom slika vezani za našu tradicionalnu nošnju, narodnu nošnju Srbije. Pre svega narodna nošnja iz 19. i 20. veka koja predstavlja našu bogatu tradiciju. Postoji veoma bogat arhiv u biblioteci Etnografskom muzeju. Tako da ove slike predstavljaju na neki način povratak tog nekog našeg... Evo naša ekipa je bila tamo, mi smo zabeležili postavku. Moram pre svega da vas pitam, kako je došlo uopšte do toga da izlažete u galeriji Atrium? Mislim, kako ste došli? Veoma jednostavno, putem javnog konkursa koji izlazi svake godine. Ja sam konkurisala sasvim normalno, odnela dokumentaciju, potrebnu radnu biografiju, radove koje sam nameravala predstaviti, koncept izložbe i to je bilo prihvaćeno na moju sreću i zadovoljstvo. Evo mi sada gledamo, interesantni su motivi. Kažite mi, kako u Italiji gledaju na ove vaše slike, na ove motive? Je li im to interesantno? Je li prepoznaju po nešto? Moram reći da je to veoma lepo prihvaćeno. Pre svega zato što je ljudima iz inostranstva malo nejasan taj Balkan, to ukrštanje raznih kultura i tradicija. Tako da, naravno, oni ne mogu da procene odakle potiče ta nošnja, određena nošnja, ali su zainteresovani i to prihvataju sa veoma velikim zadovoljstvom. Moram još da vas pitam, ko su ove žene? Je li to možda jedna osoba, više osoba ili kako? Kako to radite? To je više osoba u jednoj osobi. To je neki kolaž iz mog sećanja, možda i detinjstva. To je malo auto, ovaj kao portret neke, možemo reći, jedne nacije pre svega. Znači ne postoji baš osoba... Da, vezan je za ženu, naravno, to se vidi, tako da... Kažite mi, vi učestvujete na raznim konkursima, kolonijama, da li ima nekih poziva iz Srbije? Ovako, prvi put ste se predstavili beogradskoj publici, pa verujem da će biti prilike. Šta vi mislite? Ja se nadam, a pre svega bih voljela da se ova izložba ili slična ovoj ponove u nekom drugom gradu Srbije. Pre svega možda i u mom kraju, Šumadije ili Južnoj Srbiji, zato što je bitno da, po meni je veoma bitno da narod bude upoznat sa tim delom naše tradicije koja inače nije poznata, a to su te neke nošnje vezane za mlade, za verenice koje jednostavno na neki način evidentiraju tu nit koja spaja kolektivnu memoriju i identitet. Kažite mi, da li možda razmišljate da se vratite? Vi ste završili srednju školu u Leskovcu, rođeni ste u Kruševcu, eto u Veneciji ste studirala i živim u Padovi. Evo, uspio sam da zapamtim. Pa, možda razmišljate o povratku? Kad kažem povratku, mislim na neki povratak, recimo, da živite opet ovdje ili... Pa ja smatram da mojim radom nikada nisam ni otišla od ovdje. Tako da, za mene je moj umjetnički rad i moje istraživanje na neki način uvek
i sve više povezano sa mojom zemljom, sa mojim poreklom. Tako da ja tu nostalgiju osjećam, ali uspevam i da je nadoknadim tim mojim istraživanjem, radovima o Srbiji i naravno vraćam se veoma rado i volio bih da živim na relaciji Srbija-Italija ili Srbija neka druga evropska zemlja, ja ne isključujem ništa. Da, sve su opcije otvorene. Evo ja sada još imam ovde katalog, znači od 23. do 10. oktobra, od 23. septembra do 10. oktobra je izložba, pa možemo pozvati ljude da su zainteresovani da gledaju, da vide. Mogu i preko interneta da se informišu o vašem radu. Naravno, mogu, ali najbolje ih je vidjeti uživo, jer jedna slika nikada ne može biti ista na fotografiji. Tako je. Hvala vam puno na gostovanju, želim vam puno uspeha u radu, pa dođite nam ponovo. Nadam se.